Dobro veče, poštovani gosti, posetioci 24. gejzerskih noći u organizaciji Turističke organizacije opštine Medveđa. I ove godine nalazimo se na istom mestu, ispred izvora i restorana Snežnik. Večeras, a i ostale dve večeri, očekuje vas bogat kulturno-umetnički program. Ovo je još jedna u nizu manifestacija koju organizuje Turistička organizacija opštine Medveđa, u kojoj ćete, nadam se, uživati. A zašto i ne bi? Kada smo za vas, kao i uvek do sada, pripremili samo najbolje. Ne bi bilo ni ove manifestacije da nije naših sponzora, koje ćemo pomenuti. Sponzori manifestacije Gejzerske noći su Dunav osiguranje, Braća Đokić Leskovac, Spin Mini Market Leskovac, Dakom D.O.O. Mramor, Samostalna radnja za trgovinu i zanatstvo Petković Medveđa, Elektrolux Medveđa i Gvožđara Milojković Medveđa. Ja bih na samom početku pozvala direktora turističke organizacije Mijaila Minića da dođe i svečano otvori ove 24. po redu Gejzerske noći. Molimo vas, pozdrav i aplauz za direktora. Pre svega, dobroveče. Kao što je koleginica rekla, dobrodošli na 24. Gejzerske noći i nadam se da će one trajati još dugo godina i da će iz godine u godinu biti sve masovnije i sve veće, jer je ovo jedna od najvećih i najlepših manifestacija koje mi imamo u našoj opštini. Ovo je prva od tri večeri koje imamo, a nadam se da ćete vi večeras uživati zajedno sa nama. Hvala, gospodine Miniću. Biće muzike za svačiji ukus. Ovde smo da se dobro zabavimo i lepo provedemo, uprkos ovim lošim vremenskim uslovima, koji, nadam se, neće uticati na atmosferu. Na samom početku predstavit će se kulturno-umetničko društvo Slavuj iz Novog Badovca. Prvo čime se predstavlja su igre iz Vladičinog Hana, a nakon toga su igre iz Metohije. Thank you.
programom. Sledeća po najavi je trebala da nastupi Katarina Petrović. Mi se zaista izvinjavamo u Katarinino ime iz opravdanih razloga nije sa nama večeras, ali vas zato molim da date jedan veliki aplauz za Miljanu Stojanović. Sledeća nastupa Miljana, koja je na prethodnom prvom glasu Medveđe, osvojila drugo mesto. Miljana, neću te dugo zadržavati, već smo ustanovili da treme nema, jel tako? Ne postoji. Miljana zaista prelepo peva, obožava etno muziku i samo nam još reci, Miljana, šta pevaš večeras, šta posetioci gejzerskih noći mogu da čuju od tebe? Na Jovanke i za Miljana. Molim vas, aplauz, mikrofon je njen, vi uživajte u pesmi. Poznate numere sa XU prostora,
sa novim modernim aranžmanima. Nisu im nameravali, koliko znam, da nastupaju uživo, međutim, danas nastupaju na raznim festivalima, privatno po restoranima i kafićima i sviraju ex-u pop i rock muziku. Evo, red je da predstavimo i članove benda. To su Ivan Vasić, vokal i gitara. Aplauz za Ivana. Vladimir Mitić, gitara. I Darko Cakić, kahon. Darko večeras nije sa nama. Uživajte u narednim minutima uz akustik band Dobar Dante. I baš nas briga šta znače riječi. Prolaze sjene, prolaze sjene. Pričaj mi o ljubavi, pričaj mi. Cijeneš u te hladno, pričaj mi o ljubavi. Pričaj mi, pričaj mi. Cijeneš u te hladno, pričaj mi o ljubavi. Došli svi, opustite se ove naše veče, a Boga mi je malo svežije uveče ovde, koliko vidim, vi svi imate jakne, a vi što nemate jakne, vi morate malo da žičkate, slobodno da se umremo.
pa nešto idemo u tom smislu, ovako malo u ritmu. I'm